Dobar dan, gospodin Predraže. Kako je? Osvano nam jedan lep i sunčan dan, kao u pesmi. Pa dobro, bilo nam je hladno par dana, ali izgleda da nam je leto gotovo, čini mi se. Pa ne znam, ako se dobro pomolimo Bogu, možda nas i produži, jer ovi drugi nam neće dati grejanje, to je sad već sasvim izvjesno. Ja moram da... Evo, čuo sam savjet jednog penzionera, pročitao sam u novinama kako da uštedi struju, kaže spavaš dva sata duže, pa dobro vidiš, nije ni to loše. Eto, ovaj, ideja jednog beogradskog penzionera. Kako da štedimo struju? A dobro, vidi da ti kažem, ja kad budem bio beogradski penzioner, spavati dva sata duže ovako dok nisam penzioner, znaš, nisam siguran da ljudi koji da će imati, kako da kažem, razumevanje za moju uštedu struje, ako krenu spavam preko dana. Dobro, neko može da proba. A dobro, vama je lako. Vidim, jedno pitanje koje muči sve naše građane i građanke naše lepe zemlje, a čini mi se šire, hoće li biti ovog rata? Pa muči ceo svet, ne samo naše građane. Ja sam, pravo da ti kažem, slušao par programa televizijskih, jer je to obraćanje Putina izazvalo kod nas ovako, a i u svetu ovako, poprilično uzbuđenje. Čak je, evo, Putin time bacio u senku i ovo svo obraćanje razno raznih političara u Ujedinjenim nacijama, ali je meni iz toga ostalo zanimljivo komentar jednog čoveka, ajde imam u zaboravih, da je Rusija tri puta, ovo je treći put da Rusija pravi mobilizaciju u svojoj istoriji. Prvi put je bilo za Prvi svjetski rat, drugi put je bilo za Drugi svjetski rat, a treći put je za Treći svjetski rat, tako je on iskomentarisao. Znači, ovo može dosta ozbiljno da bude. Sad ne znam, vidiš, kad čitaš, meni je tu kod Rusije malo diskutabilno da izviniš da izrazu, da provališ šta se stvarno dešava, jer već mjesecima mi imamo tako nekih pogrešnih informacija. Ja se dobro sjećam, pošto sam stariji čovjek, pazi, ja sam bio mlad, dete, kad je bio čuveni rat između Iraka i Irana. I onda to je ono crno-beli televizor i u Titovo vreme, i onda gledaš na televiziji i kaže Irak, mi smo ubili milion ljudi, a izgubili 5000, razumeš, na primjer. A onda Irak, ova druga strana, javi da su oni to tako uradili, znači kontra. I pošto nisam ja do tada kao mali, to meni bilo veliko iznenađenje, zaprepašen kako sad ovi javio ovo, a ovi kontra. I ja tu upitam je li tako iskusnijeg oca i kažem je li tata kako ovo, on kaže sine, to je tako u ratu. I ono čuveno što smo čuli na početku, u ratu prvo strada istina, tako i ovde, bez obzira što mi pratimo sve te podatke, ja na primjer pogledam ove, kad gledaš ove takozvane stručnjake, na primjer na Hepiju, koji pričaju o ratu, onda ti shvataš, eto, Šešelj je rekao da je ova kontraofaziva, da su Rusi namerno njih pustili, ili je teško da ih poubijaju u gradovima, pa su ih pustili u kontraofazivu da izađu na poljanu, pa će sada ih pobiju. To si mogao da čuješ komentar, eto, jednog stručnjaka. I znači, slušaš taj Hepi, Rusi napreduju, sve će da osvoje, moćna snaga, onda vidiš neka kontra šta se ovo dešava. Onda s druge strane, kad čitaš ove novine zapadne, opet vidiš da i oni tu naginju na to da je u Rusiji kolaps, da narod sad masovno neće da ide za regrutaciju, da su masovna ne znam, demonstracije u Rusiji, što opet nije tačno, tu ih imaš nekih demonstracija, ali s obzirom kolika je Rusija i koliko tu ima naroda, ako se uhapsi ili par stotina ljudi u celoj Rusiji, nije to ni neka brojka. Ali tako da moram da ti priznam da sam ja u toj dilemi šta se tamo uopšte dešava i kome da veruješ, ali kako stvari stoje, izgleda da će ovaj rat da potraje. I isto, koliko znaš, tu su bile, eto, koliko si ti pratio, glavno pitanje je bilo u ovim svim intervjuima koje sam ja gledao, a da li stvarno Putin
da li je moguće da stvarno Putin upotrebi atomsko naoružanje u ovom ratu? Pa opet većina ljudi, ja smatram da je valjda to vrlo, vrlo mala verovatnoća. On je valjda, koliko ja shvatim, ipak opomenuo ove na zapadu da on to može da uradi, ali vidiš po reakciji zapada, opet to ti je najbolja po meni gledanje, da ipak ovi na zapadu, ni Englezi, ni Amerikanci, ili ne znam ko bi trebao, evropske neke snage, ne prave neki pomeraj trupa ili neke manevre ili neke, da mi bar znamo ili da se obaveštava neke poteze. Tako da ja se nadam, za razliku od predsjednika koji je našeg, mislim, Vučića, koji je već dva put izjavio da će biti rata i da on misli da treći svjetski rat dolazi, ja sam ipak neki optimista da će ovo nekako da se završi, samo ne znam kako. Pretpostavljam da će Rusi da dovuku tu vojsku, da će onda da praktično oslobode ili zauzmu, kako god to gledaš, ove oblasti u kojem je većina ruskog stanovništva, i da će tako nekako da se uspostavi na silu nova granica, pa će to onako da onda talja dalje. Ja se nadam da do nove eskalacije neće da dođe, a opet žao mi je stvarno, ko najiskrenije, kad gledaš koliko tu ima žrtava, i tu se brojke, kako bi rekao, su različite od izvora do izvora, ali sigurno je da su do sada i jedni i drugi izgubili desetine hiljada vojnika. I meni je tu opet zanimljivo da, evo sad da pređem na drugu temu, a slično je, sad sam pročitao, evo pre 5 minuta, izveštaj u novini Alo povodom govora predsjednika Vučića u Ujedinjenim nacijama, da je njegov govor potreso svet i da svi kažu bravo Vučiću, to što si rekao, to niko nikad nije rekao, i da se samo o tome priča i tako dalje. I opet idemo na tu čuvenu stvar koja nije od juče sada, nego odavno, a naročito pod vođstvu Vučića, da mi sami sebe uveličavamo stalno, da neko sad gleda šta je rekao Vučić, pazi, ove tamo ni u Ujedinjenim nacijama ili gde da ne zanima ni šta je rekao Vučić, ni šta je rekao hrvatski predsjednik, ili ne znam, makedonski, niti češki i tako dalje. Mislim, to, mi smo svi tako neka sitna boranija, kad sada pogledaš da, negdje sam to opet pročitao, valjda su tačni podaci, da Rusi podižu sada 300.000 vojnika, a mogli bi da podignu 1.000.000, a ovi opet Ukrajinci imaju 700.000 vojnika, to je njihov valjda vojna snaga. I onda kad slušaš te brojke i kad uporediš sa našom Srbijom, gdje mi možemo valjda jedno 3.000 vojnika da skupimo u vrh glave, i to polu naoružanih i polu obučenih za bilo šta, onda vidiš da smo mi ipak neka svjetska beda i jad, bez obzira koliko se, da upotrebim izraz koji je koristio ministar spornih poslova, bez obzira koliko se kurčimo. Znaš, naročito, evo ja se sjećam kad je Vučić, izvini što ja pređem na tu temu, ali to me inspiriše ova situacija ratna, kad je Vučić bio pre 2 godine u posjeti Angeli Merkel, još uvek i aktualnoj tad premijerki, kancelarki. Ovdje su sad u ovim Vučićevim novinama izašli, kao novine pišu, uzbuđenje zbog Vučićeve posete, svi o tome pišu, i onda se javi dopisnik Deutsche Welle koji objasni da ta Vučićeva poseta nije ni zabeležena u nemačkoj štampi. Ni zabeležena. Ali opet nije sad to sad da kažeš da Vučić ne valja pa njega ne beleže, no oni ne beleže nikog od ovih, od ove boranije. Što misliš da bi zabeležili da im je bio, ne znam, predsjednik Bugarske? Ne bi. To prosječnog Nemca ne zanima sad, države ove poludivlje sa istoka, dolaze im predsjednik, šta će tu? To je isto koliko kod nas je značajno da je došao a desi se, na primjer, predsjednik Sierra Leona bio tu valjda okolo da vidi Evropu, pa došao da vidi i nas.
Znači i rat ovaj u Ukrajini, kažem ti, eto, meni je nekako ovaj misao prva koliko smo mi ipak mali ovaj u svim tim igrama, i onda a koliko sebe predstavljamo ovaj ne znam koliko velikim. Eto, ajde reci ti meni, ja opet ajde sad da ja tebe prozovem, jer ja sam baš juče ovaj razgovarao sa, eto, u neki kafanski razgovor sam imao, pa kažem jednom čoveku, sada kad mi gledamo, ajde na primjer uzmemo za primjer, a i druge su primjeri, ekonomija. Na primjer, pričamo mi o stanju ekonomije, pričamo na primjer o stanju na ovom ratištu tamo u Rusiji, ili ne znam, ajde o nekim svjetskim ovaj kretanjima. I onda nije sad problem u tome, možemo ja i ti na osnovu podataka da analiziramo situaciju ko ovi na Pinku što rade na primjer 50-60 sati kad ih ovaj sabereš od kad je rat, i da kažeš da ko je ko krenuo, ko ima koje naoružanje, i sad ti tu daješ neke svoje razmišljanja. Međutim, gdje si ti, što bi se reklo, majstor, i gdje pokazuješ koliko si pametan i koliko imaš neku osnovu u svemu tome da predvidiš šta će da bude. Ajde sad predvidi ti ako možeš, to je majstorstvo. Ovaj, kao što sam ja predvidio, jel tako, kad smo mi se kladili da parade neće biti. I ovdje sada, ajde mi gledamo tu situaciju, koliko ovaj mobilisto, koliko ovaj imaš, koliko ovaj kupuje oružje ili ne, ali ajde ti budi majstor pa predvidi šta će da se desi, na primjer, do kraja godine. Evo imamo još 3 mjeseca tamo Božić. Da li će ovu zimu Rusi da iskoriste da se stabilizuju, da stabilizuju front, šta su uzeli, jer pazi, ovih 300.000 vojnika ne može za 3 dana da dođe na front i Ukrajinu, nego treba i oni da prođu neku obuku, pa treba da se rasporede, pa deo tih vojnika će da zameni ove koje su već se mlatili tamo i ratovali, deo će da ide i u vrlo važnu pozadinu koja snadbeva sve te trupe, i šta će sad da bude do kraja godine. Eto, moje predviđanje da će Rusi da uspostave tako neku liniju i front, i da će to taj rat blago da zamre do prolećnih dana kad se budu stabilizovali, pa će onda na proleće, jel tako, kada gora zazeleni, da Rusi naprave još neku ofanzivu, ne bili bi uzeli još neki deo Ukrajine, ali moguće je, znaš, da i Rusi koji su, ali i ovi drugi jesu, koji su otporni na zimu mnogo više nego ostali ljudi po Europi, da se odluče ovi da baš idu kontra, pa da u sred zime koja nailazi naprave kontra ofanzivu. Ja, ajde reci ti meni, ajde, budi nešto pametan, pa šta ti misliš, ajde, da će na ruskom frontu, tako da kažem, da se dešava, ajde, do nove godine, do Božića. Pa znaš šta, ti baš se trudiš da ne platiš ono hiljadar koji si izgubio, ono, pa mi sada se kladimo šta će biti do nove godine, ali, pa nema tu mnogo mudrovanja, ti si u pravo jednoj stvari, a to je da 300.000 ljudi ne može za nedelju dana da se pripremi. Sa druge strane, znaš, ako ti pojačavaš, ono što je meni zanimljivo, ajde krenemo redom. Prvo, nisi u pravu za Vučićev govor. Vučićev govor sam ja nalazio, boga mi, u stranoj štampi, i to ozbiljno štampi, ja mislim da si ti čito, da su oni preneli da je Vučić rekao za 2 mjeseca, do sljedeće 2 mjeseca nas čeka kataklizma. Ono što je meni zanimljivo u tom govoru, to je, znaš, on može da lupeta svašta ovdje. I to što ti kažeš niko ne primećuje. Može da ode tako neki sastanak s nekim liderom, pa da ga oni prime u nekom špajzu, on tamo nešto lupeta, ovdje direktan prenos, ovdje to, razumeš. Ali vidi, Skupština Ujedinjenih nacija nije se sastala 2 godine. Znaš, tamo ima puno njuški, razumeš, tamo su bile onako najveće svjetske njuške. Sad baš da izađe neki vrljo, razumeš, ovdje, da lupeta svašta, ja mislim da bi neko odreagovao. Nije baš da bi ga pustili da priča, drugo, nisam siguran da on može da priča baš šta hoće. Tako da je meni zanimljivo što je on to objavio. Znaš, moram da priznam i što je to prenela svjetska štampa zaista. Nije baš, što kaže Alos, oni su to dodali, ali jednostavno to je preneto, to su primetili i tvoji Englezi i Rusi su to prenosili i tako dalje, tako da je meni to recimo jako zanimljivo. Drugo, ovo što si rekao odnosno prvo, a to je da mi zaboravljamo jednu stvar. Pazi, nije Putin došao i pretio
nuklearno oružanje. Prvi koji je rekao ili rekla ili šta god je ona mačkarka iz Engleske, naša ona tetka što hoće da bude nova čelična ledija, sumnjam da ona može da bude više od drške za metlu, znaš. Tako da ona je prva rekla, ja i to u onom prvom govoru obraćenju, ja ne plašim se toga da izdam naređenje za nuklearni napad na Rusiju. Sad, ono što nas istorija uči, a to i Rusi znaju, to je da kada Englezi, jer pošto su Englezi najverniji saveznik Amerike, kada Englezi to kažu, znači da oni imaju podršku Amerikanaca u tome. Tako da s te strane gledano, Putinov odgovor je čak tamo i rekao, neki prete, pa znaš, može da im se vrati, a to je tako, ja sam to vidio kao odbrambeni govor predsjednika Putina, ali ono što je rekao, ja ne blefiram, to znači da je svestan toga da jednostavno ono što mi sad znamo, ovo je rat, Ukrajini rat za oslobađanje prostora od Slovena, možemo mi tu da proširimo i sigurno da jeste, ako gledamo, povežemo ono što je bilo u Kazahstanu, ono ujedinjenje svetskih religija, možemo tu da povežemo da je to rat protiv pravoslavlja, ali definitivno smo i mi tu negde u toj grupi i zoni koja je zanimljiva za kreator novosvetskog poretka. Ono što je takođe zanimljivo da su se tri velike konferencije u isto vreme održale u Njorku, a to su znači prvi put posle dve godine Skupštine Ujedinjenih nacija, onda Clintonova fondacija prvi put posle šest godina održala svoj taj neki kongres i Svetski ekonomski forum. Znači, na sve tri agenda je bila ta globalistička i na sve tri se radilo u tom velikom resetu. I koliko ja znam, istorijski je po tome što je podržan taj Bajdenov plan o stvaranju novog, boljeg sveta. Ti će znati na engleskom to ima onako drugačiji naziv, ali suštinski prevod je to. I ono što je meni takođe zanimljivo, to je da su predsjednik i podpredsjednik BlackRocka govorili na ove dve, znači ne u Ujedinjenim nacijama, tu su bili, znači, jednostavno skupljeni su sve ti, vi ste objavili to u NATO, ja sam to tamo i našao, znači svi ti globalisti, sam taj belosvetski ološ je bio u Njurku i dogovarao se o tome, u tih dana Putin dok su oni tamo odmah im je odgovorio, tako da sve neke naznake govore da će da bude bijenje, što bi rekla ono našem lepom filmu. E sad, šta je poenta? Ti si u pravu. 300.000 ljudi ne može da se obuči za nedelju dana. I treba će im neko vreme. Sa jedne strane. Sa druge strane, koliko god da se oni spremaju, spremaće se ovi drugi. Jer opet da se vratimo na ono našo čuveno, bio naš, ali bio i Turci. Tako da i jedna i druga strana se sprema, Zapad je dao Ukrajini rakete srednjeg dometa, što znači da oni mogu da bombarduju bez nekih većih problema, da ulaze i prosto, ja kako to vidim, nisam oduševljen kako je to se Putin radio sve ovo vreme i mislim da to nije bilo baš urađeno kako treba i da su malo ušli u avanturu, možda po nagovoru, možda ulazimo sad u širu priču, ali jednostavno zaista ne vidim, on nije mogao da da drugi odgovor. Čekao je toliko, on je možda 2014. trebalo odgovoriti energičnije, tada nije, u Siriji nije, tako da ovo je sad, ja mislim, bukvalno minut do 12. da im nije odgovorio, ne znam, oni bi nastavljali sve više i više i jednostavno Rusija bi zaista bila rasparčana na više komada. Ono što je ružno, to je što će uglavnom se nastaviti, što će slovenski narodi da stradaju, i vidim da ne samo oni, čim tu krene malo veće gužvanje, tu su odmah Poljaci, Česi, Slovaci, pa i mi, nažalost. Tako da jednostavno ovo je jedan rat protiv Slovena, slovenskih naroda, jer mnogo nas je i to se uklapa u taj neki vrli novi svet gde bi Sloveni trebali skoro pa da nestanu. Eto, tako da što se tiče predviđanja, ja mislim da će da počne nešto veliko. Svi predviđaju, neki analitični govori tim nekim ograničenim nuklearnim udarima, hidrogenskim bombama, da li će da bude ili neće, ja ne znam, jer mislim da je to posljednja, bukvalno posljednja opcija, zašto? Zato što kad se poleti jedna, poleteće i ostale. Znaš, nešto nisam ubeđen da to može tako da se ratuje
ograničenog, da tako kažem, tipa. Ako ovi ludaci daju u Zelenskom, a pošto je Zelenski isto zanimljivo i to kako ovde primećuju istorijsko obraćanje u majici pred Skupštinom i tako dalje, on je, koliko čujemo, Ukrajinu rasprodao. Jednostavno, znamo da je to rat, to nije nikakav, i ono što je još zanimljivo, samo jedna digresija, ali meni je to vrlo zanimljivo, oni to koriste, naši Ukrajinci su, Rusi su imali ono čudno latinično Z, za koje, mislim da većina ljudi ne zna pravo značenje, ono što su lupetali za domovinu, za ovo zono, to sve nema veze sa mozgom, to samo govori da je u pitanju sionistički projekat, i da je ruska armija zapravo oružje sionista u ovom trenutku. Sa druge strane, zanimljivo je da su ukrajinski tenkovi, na ukrajinskim tenkovima, ne znam da li si to video, oni su stavili krst. Znaš, meni je to vrlo zanimljivo. Da su sad promenili uloge, ovaj se bori protiv nacizma, nosi ono Z, a s ove strane ovi su nacisti stavljaju krst. Uglavnom, jednostavno, nemoj da imaš iluziju da neće za vreme zime da krene, pazi, to su Rusi, oni sisaju zaleđenu votku, znaš, njima je na minus 20, ono, kao lagano zakopčavaju košulje, tako da nisam ubeđen da će njima da smeta zima. Drugo, mislim da se oni osjećaju malo i superiorniji, a vođeno kroz istoriju zima je uvek bila saveznica Rusije. Ne kažem, Ukrajina isto, ali ipak je Ukrajina kako se bliže vamo, znaš, ti dovedi one likovi Sibira i tamo gore gde je njima, znači ono minus 50 kod obadana, minus 30 u kućama, tako da njima neko ratovanje, ne znam, ono, minus 10, 15 stepeni neće predstaviti veći problem. Tako da ja, evo, moje predviđenje je da će se sukobi zaoštriti, to svi pokazatelji za sada, jer čak i da Putin, on je dao šansu da se to i daje im šansu da se povuku džentlmenski, da se jednostavno sad ovaj referendum, da se završi i da se to zaokruži, to bi nam svima odgovaralo, ali prema ovim ludacima na zapadu jednostavno to ne odgovara, idu na Rusiju do kraja, to je sad, opet kažem, kad povežemo ta tri samita u Njujorku, mislim da će oni gurati priču do kraja i da oni definitivno će ići do da se što više Slovena, pa i pravoslavaca, za one koji tako hoće, unište, i jednostavno da se taj prostor oslabi, jer onda ide taj veliki napad Kine preko Sibira, Evrope sa ove strane na Rusiju, znači Rusija mora se uništiti, to je sada već sasvim očigledno, i to je plan neki, oni zato i ne odustaju od svega toga, zato imaš ovu premijerku koja je izvršila i ono, kao ja bi stisnula dugme, mislim, to je potpuno sumanuto, razumeš, sa druge strane, ne znam, ono, upropaštavaju svoj narod, tako da, i ono što je još indikativno da će biti rata definitivno, to ti je ogromna količina novca koji je počeo da se štampa u posljednje vreme, i evra, i dodatno, i dolara, znači to je sad već, znači, govori o tome da taj novac gubi vrednost sve više i više, a zna se da kad novac izgubi vrednost, obično uvek izbiju ti neki veliki sukovi. Izvini, ali ti prošli put kad smo pričali, ja sam pomenuo da eto nam dolaze kao posledica sukoba u Ukrajini, dolaze nam izbeglice iz Rusije, iz Ukrajine, sad više mi ne možemo lako pravo da ti kažem i ne možemo nikako ni da ih razlikujemo, ali vidimo da su došli iz onih krajeva. I ti si prošli put pomenuo da možemo, na primjer, da pravimo neku paralelu, iako nije lako, sa onim talasom izbeglica Belorusa, jel tako, koji su došli za vreme belih Rusa koji su došli, da. Da, belih Rusa, izvini. Da. Belih Rusa koji su dolazili, je li tako? Da, ne možemo reći od boševika. Razlika, hoću da ti kažem odmah. Evo, razlika ti je što je tada nam je došao krem ruskog društva, a sad nam dolazi ološ. Oni koji mi pare, jednostavno ja ne vidim, nisam ubeđen da će oni nama da, ali u svakom slučaju su dobrodošli, ali nisam ubeđen da će kao onda, nisu pobjegli najveći umetnici, tad su proterali najveći arhitekte, najveći pisci, najveći umetnici, znaš, ovo sada su biti... Dobro, pazi, razlike drastične ima, ali ima neke i sličnosti, znači ima te sličnosti da je tamo požar, pa oni beže ovde u neku zemlju koju smatraju da eto mogu da dođu, ali gledaj, meni je zanimljivo, evo ja živim znači na Vračaru i sada, ako ja sada krenem peške do na primjer Knez Mihajlove i prođem na primjer bulevarom, tamo prođem
pored Skupštine u Knez Mihajlovu. Ne mogu da omanem, ne mogu da omanem kad prolaziš kroz narod da nađeš da bar 3-4-5 puta čuješ ruski jezik. I njih, ja ne znam koliko ih ima u Srbiji, pravo da ti kažem, Srbija je velika, ali što se tiče samog centra Beograda, da uzmemo taj stari grad, ajde taj centar gde je Terazije, Knez Mihajlova ili okolo, ima ih poprilično, ne mogu da procenim, ali ne možeš da ih promašiš. I baš pre neki dan, juče, prekjuče, su oni imali protest protiv rata u Ukrajini. Sad ne znam se, oni kažu da su protestovali Rusi i Ukrajinci zajedno, neko kaže samo Ukrajinci, ali sve jedno, gledao sam na YouTube-u snimak i mene iznenadila ovako brojka, sad nije to ne znam koliko, ali uzmemo jedno 200 njih je prošetalo ulic Knez Mihajlovom, snima ih ona kamera, već smo ja i ti tu iskusni da možemo da kako bi rekao, provalimo broj učesnika, znači ajde 150 ih je bilo, pa su posle otišli tamo kod konja i tu su pravili neki performans. I hoću da ti kažem, onda ovde se čujem, ne znam koliko je to istina, ja prenosim, razumeš, pošto kupio toko i prodao, da nama u Beogradu konkretno cene kirija i cene stanova skaču zbog toga, jer navodno ovi imaju dosta para pa mogu da kupuju. Opet sam čuo veš, kažem prenosim, ne otkud znam koliko je tačno, da su ovi, imaš ti zanimljivu situaciju, da su u Beču odlučili da pomognu ukrajinskim izbeglicama tako što su im dozvolili da imaju besplatno, za razliku od drugih Bečlija, tako da oni, da se njima ne naplaćuje parkiranje. A isto za oni koji ne znaju, parkiranje u Beču, pogotovo u toj gradskoj zoni, je brutalno skupo, što će reći da je na rubovima brutalno tog centra je negde od 5-6 evra sat, a već što si bliže centru ide i do 10 i više evra po satu. Pa dobro, ali vidiš, i sad šta se dešava, dešava se situacija, opet kažem, prenosim šta čujem, da sad po Beču ovi Bečlije i nemaju gde da se parkiraju od ukrajinskih automobila koji su uglavnom ekskluzivni Ferrari ili neki sportski automobili ili najskuplji Mercedes. Dobro, uglavnom su Bečlije kažem džipovima, ovo je malo skuplji, da, to je tako. Da, i onda je ovo što ti kažeš, bitna razlika između onih vremena kad su nama u stvari dolazili ruski intelektualci, a sad nam dolaze ruski mafijaši ili ukrajinski, svejedno. Ali, znaš šta, ne znam, ja opet gledam, mogli bi mi tu i da učarimo, znaš nešto, ipak nam tu dolazi priliv tih ljudi koji imaju para, pa će onda ovde oni i da troše, a potrošnja je bitna, jer nam je onako bedna potrošnja, jer mi para nemamo. Tako da sad kad gledamo posledice tog rata, već se vidi taj broj izbeglica koji u buduće može i da se povećava, a pazi kako sad stoje stvari, ne verujem da će brzo da se bilo ko od njih tamo vraća. I opet imaš ova korona je između ostalog što se ekonomije tiče, da ne govorim o drugim stvarima, ali jedna od čak i nebitnih posljedica korone, ali tu stoji da će i kad je prošla, je li tako, ako prođe i ne znam šta se tu dešava, da će da ostane ta posljedica, da ćeš imati mnogo više ljudi koji će i dalje da rade od kuće, što bi se reklo, nego što je to bilo pre pandemije. Zašto? Zato što su ovdje valjda sad masovno provalili da ima masa tih poslova, naročito ovih na internetu ili ne znam šte, za koje nije potrebna kancelarija i nisu potrebne poslovne prostorije, nego možda se radi od kuće. I masa ovih Rusa, kao što kod nas imaš ovih IT stručnjaka koji rade, to imaš i tamo i oni će sada, ja pretpostavljam, dobar broj njih će sad ovdje da nađe neki stan u Beogradu, iz tog stana da zarađuje par hiljada, ako ne i više, evra radeći za američke kompanije i nije loše da nam takvi i ostanu.
Prvo su ljudi relativno mladi, ne dolaze nam neki penzioneri, ne znam koji, onda i ti ljudi stvaraju neki dohodak koji deo toga može i nama ovde nešto da pomogne, iako to ne može da nam pomogne u kakvoj smo mi situaciji ekonomskoj, nama teško nešto da možda pomogne, ali u svakom slučaju ne ide nam na loše što ovaj narod dolazi, ali ne znam, to izaziva i neke poremećaje razno razne dalje u ekonomiji koji su nam ovde prisutni. Evo, izvini, molim te da pređem sad na drugu temu, šta je mene šokiralo, pa ti kaži mi je li to tačno ili nije. Ja sam opet bio, kažem, juče par sati u kafani s nekim prijateljima koji su došli iz Niša i tako dalje, i sad mi jedan priča, znači ajde sad priču iz kafane, da ima prijatelja koji je živi u Americi i hteo je ovde da investira, da uzme ne znam koliko nekih hektara i da tamo negde u južnoj Srbiji bavi se poljoprivredom, nije važno čime. I onda je on ovde odlučio da napravi tako što će da kuću koju ima da da nekim ljudima da tu žive i da im plaća sada, da im obezbedi znači stanovanje i da oni sad rade na tom poljoprivrednom imanju. I sad taj čovjek praktično ne može nikako, tako mi ovaj kaže, da nađe ljude koji će time da se bavi. Ne može. Ja kad sam bio pre, ajde u onom tvom kraju gde ti sada odlaziš, znači ajde da kažemo Srem, neki istočni, tamo sam ja sreo par ovih seljaka ili poljoprivrednika koji su, ajde da kažem, neki srednji poljoprivrednici koji u određenim delu godine imaju potrebu za ovom radnom snagom koji će da im pomogne kod branja, kod ne znam oranja ili kod ne znam sređivanja voćnjaka, ne može sam čovek, pa mu je potrebna neka pomoć tu i on ne može, čak i ako jako dobro plati, on ne može radnike da nađe tamo. Nema mladih ljudi, nema ovih koji će da rade te poslove. I onda kad sam čuo te dve priče, eto zanimljivo je, jedna je priča na primjer sa juga Srbije, a druga nam je, kako bi rekao, negde sa severoistoka, znači sa dva potpuno različita kraja, čak kraj na kraj Srbije, ali ista je zabrinutost da li kod nas stvarno postoji toliki poremećaj u radnoj snazi. Mi kao obični građani, mi prvo primetimo, na primjer, da ako ti treba sada vodoinstalater, električar, ne znam, automehaničar ili neko od ovih zanatlija, da moraš da se dobro pomučiš, da dobrog nađeš ako ga uopšte i nađeš. Međutim, kad ideš dalje, onda čuješ od drugih ljudi da tu postoji problem i ako ti treba fizički radnik, razumeš, ili ako ti treba, jedan mi priča, na primjer, sada u kompaniji da im treba mašinski inženjer i da ne mogu da nađu uopšte mašinske inženjere, jer to ljudi slabo više istudiraju, ovo što ih ima malo otišli u inostranstvo. Da ne pričamo o vozačima autobusa ili ne znam šta. Ali ovde lekara nema dovoljno, odoše svi ne znam gde. I onda ovde šta mi, ako imamo neke strahove, kako bi ti rekao kao građani, šta može loše da nam se nešto desi u nekoj budućnosti, jedne od tih stvari da mi već sada, ja na ulici sam vidio pre neki dan dva, pravo da ti kažem, ne znam da ih procenim, da li su Sirija ili neki Irak, znači ovi malo arapskog izgleda, koji su obukli one bele mantile i farbaju neku ogradu. Znači ovde opet čujem od ovih ljudi, ja to možda sad ovako s iznenađenjem pričam ili retko tako se ispričam s ljudima, koji kažu da nama veliku većinu ovih građevinskih radnika sada u Srbiji predstavljaju Albanci, Turci, Azerbejdžanci koji to radi. Vidi se, to što se tiče građevinskih radnika, imamo mi toga još uvijek. I bilo bi sigurno više, ali znaš li tu problem? Problem je što jednostavno ne plaća se dovoljno. Znaš, naš radnik neće da ti radi, evo ja znam, ti znaš da sam radio, ti ispod 50 evra dnevno majstora ne možda nađeš. I to za 50 evra nađeš nekog levaka. Znaš, bolje majstori su skuplji. E sad, tebi ovo što zida, on neće da mu da toliko. Znaš, to je previše, to ti dođe koliko, 1.500-2.000 evra mesečno, neće. On ih plaće na nivou, recimo, 500-tinjak do 700 evra,
što je za tog što je došlo sa strane, razumeš, ogromna cifra, jer je tamo, ne znam, prosečna plata 100 evra, njemu je kad on zaradi ovde 700 super, a ovom našem koji jednostavno da idu ovako da se zeze ove, par dana, on će da uzme 300 evra za 3-4 dana, on neće da radi ceo mesec za 700 evra, znaš, to je to što s toga tiče. Što tiče ovaj radne snage na selu, pa vidi, to je, to možemo da spojimo sa bilo kojom, kako ti kažem, granom, možemo da pričamo, to isti ti problem, kao i ne znam zašto nismo osvojili sad ovo prvenstvo u košarci, niti ćemo više u neko dogledno vreme, zašto nismo u vaterpolu, niti ćemo više u dogledno vreme. O fudbalu nećemo da pričamo, odbojka isto, rukomet isto. Znači, pa prosto ti matematika, ti teraš ljude da idu, selo se uništava, teraš ljude da idu u gradove, da rade za neke smešne pare, da im se daje kakva takva sigurnost na mesečnom nivou, i ti znaš da sam ja živao 10 godina na selu, ja sam potpuno skapirao šta je njima problem, znaš, on, jer seljak nema platu, on ima ono što dobije na kraju godine ili na kraju, znači, sezone, i to je to parac. I onda normalno država te zezne na početku sezone, ti kaže bit će ta cena, onda na kraju ti kaže bit će druga, ne dobiješ keš, dobiješ ono, i onda ljudi neće to da rade. I onda idu rade, razumeš, pristaju da rade neke grozne poslove za 20-30.000, jer tih 20-30.000 on mesečno dobije. A otac, majka su mu na selu, toliko mu hranom pomognu i on može da preživi ovde u gradu. Biće problem je sad ti otac i majka polako odumiru, i sad se to pojavljuje da ti potpuno si u pravu, nije to samo sad, ja znam za te probleme odavno, da, ovaj, da jednostavno ljudi ne mogu da nađu radnike, i ako ih nađu, onda pribjegavaju jednom pravilu, a to je da jednostavno ih plaćaju na mesečnom nivou, i to znači cele godine. Jedini način da zadržiš radnika, to je da mu daš neku platu 50-60.000, svaki, cele godine, da si toliko, kako kažem, snažan, da imaš toliko veliki posao i da zadržiš 5-10 radnika koji rade za tebe, imaju platu i onda oni cele godine rade za tebe i ti si siguran da imaš. Tako da to je veliki problem i to je nešto što, ali dobro, znaš kako se to rešava, to će se rešiti vrlo brzo kada krene neka glad ili ovaj sad imamo polako te oskudice, kako se to bude povećavalo, ljudi prosto neće moći da se, da, znaš, u saksiji možeš da gajiš cveće, možeš eventualno paradajz papriku, ali to paradajz što se tu izgajiš u saksiji pojede se za 3 dana u vrh glave, to neće moći, znaš, morat će to da se rastereti, jer prosto je neprirodno da ti u Beogradu imaš tipa 2 miliona, možda i više sad u ovom trenutku, razumeš, ove ljudi koji se guraju i žive ovde, a kako se zove da je cijela Srbija, znači bez Kosova i Metohije, znači broje još 2 miliona. I onda je to potpuno glupo. Možda 3, eto, ajde neka bude i 3. Znači, to je potpuno sumanuto, ti si prošao malo selima, ja prolazim već decenijama i svaki put mi je sve gore i gore. Sela su nam prazna, manja mesta su nam prazna. Evo, bio sam pre neki dan, ja smo se čuli, onda bili smo u onom divnom jednom gradiću, mestašcetu, razumeš, u Srbiji, onako i lepo je, to sve izgleda fino, ali brate, ti vidiš tamo kao neki mali tržni centar, 80 lokala, 80% lokala je prazno. Znaš, ono, vidiš ljude koji, te prodavnice koji se zatvaraju, znaš, ono, ti prosto vidiš da sve to odumire. Znaš, nema privrede, nema ničega, ne može zemlja da se razvija na šrafciger industriji, ne možemo mi da budemo motači kablova i ne znam, ono, udarači nekih šrafova, to prosto ne ide. I ovo što se zatvaraju neke fabrike, što otvaraju Kinezi, ovi oni, oni uglavnom dovlače isto, mahnu svoje radnike, tako da ovaj, prosto ne, nema perspektive, znači Srbija je poljoprivredna zemlja, mi treba time da se bavimo, a sve manje i manje ljudi imaš na selu, i tako da razumem problem potpuno, ali opet i kažem, to će da se reši, to će apsolutno da se reši kada krene glad i kada krene, pa imao si situaciju kada je bilo bombardovanje Beograda 1941. godine, oni su tu godinu, bilo je kako je bilo, ušli su nespremni. Već 42. su Beograđani naveliko svako slobodno parče koje je bilo zemlje, sadili su šta su mogli, mahom, krompir i kupus, ovaj, tako da će to isto biti. To nije sporno, to nam svi oni obećavaju, ovi belosvetski, tako da će to sigurno biti. Ko ne bude hteo, ja znam dosta ljudi koji meni kažu ti si lud, zašto ideš, mada većina, moram da priznam, mi govori da je to super da bi išli oni, ali eto ne osuđuju se na taj korak. Ali dobro, eto kažem, svako ima svoju matematiku, imaš pravo da odlučiš kako ćeš da živeš i umreš na kraju krajeva, tako da ja to pozdravljam, mislim, eto, ne da sad drugo ti kažem, a da će da bude ovaj, to što si rekao, znači ogroman priliv izbjeglica, hoće, to je i to, ja mislim da će to biti
epskih razmjera. Mi nismo svjesni zapravo koliko ljudi, jer oni nemaju, evo sada vidimo gdje oni mogu da izađu iz Rusije, to je Turska i Srbija. I kad je cena tih karata, najskupi su karte bile za Srbiju. Znači, jer mi smo koliko, toliko, ipak je to, znaš, Turska je njima šta god, to ipak nije sasvim prijateljsko okruženje, znaš. Tako da ovdje jeste, mislim, ja opet kažem, oni su nama dobrodošli, pogotovo meni je drago da dođu uz Ukrajince, doći i Ukrajinke, Ukrajinke su po meni među najljepšim ženama na svetu, tako da u svakom slučaju dobro su nam došli, tako da ako ništa drugo, puno lepe i mlade djece nam je otišlo, eto, pa to je valjda nešto, ne, kako da kažem, kompenzovat ćemo da opet imamo neko lepo potomstvo. Dobro si ti te osmislio, ali vidjet ćemo. Ajde sad u ovom današnjem razgovoru, znaš mi se govori u ovim opozicionim medijima da ova vlast koristi vrlo često taj efekt dimne zavese, pa nam ubacuje razno razne događaje koje će da nas okupiraju, a da mi ne bi pričali o ovome što pričamo danas. Jer kad pomisliš da smo imali ajde gej paradu, pa onda koje je najbolji primjer, pa razno razne afere koje se razvuku i tako dalje, a u ovome što mi danas pričamo, ja mislim ovo što smo popričali u zadnjih je bilo tako 10 minuta, ova ekonomska problematika je u stvari ono što bi trebalo da nam je problem broj jedan. Broj jedan je problem, znači imaš ti u psihijatriji, ranije se znači sam smatrao, ne znam, da je seks najveći pokretač od Freuda i tako dalje, pa posle samopouzdanje, a posle na kraju shvatiš da je ono što je najosnovnije kod čoveka broj jedan, to je da opstane u život. Znači, samo opstanak. To je najveći nagon koji postoji, pa onda idu ovi svi ostali koje nabrojah. Ali isto ti je i u državi i ovom našem životu. Ipak je, kad praviš neke prioritete, ipak prioritet broj jedan da se jede i da se diše i da se opstane. I kad to obezbediš kao osnovu, onda možeš da ideš na sve ovo ostalo. A nama je taj temelj poljulja. Nama je taj temelj, znači, opstanka, pazi, nije poljuljan ovako kad gledaš, ali kad slušaš izjave čak od predsjednika, što je najvažnije, koji najviše to gura, ti imaš, na primjer, izjavu predsjednika, samo izgleda njega više niko i ne shvata za ozbiljno, koji kaže da nam prethode, da nam nailaze crni dani koje nismo ni zamišljali da tako crni mogu da budu. Pa nam onda tako prave neke scenarija, neke propasti, ne daj Bože, i sada vidiš objašnjenje mnogih ovih, ja sad prenosim objašnjenje drugih ljudi, mislim da su u pravu, da ovi sada iz vlasti hoće da nam kažu, evo, bit će propast, svi propadaju, pa kad na kraju ne propadnemo, ali budemo jako bedni, onda će oni da kažu, evo, uspeli smo, nismo propali, ali ajde, sad živimo bedni. Meni je tu zanimljivo ta lista, ajde da napravim paralelu kako ja to gledam, da pomenem ove litije koje, ajde, sad nešto mi nisu ni važne kad tako prođe, ali na primjer sada mi sumiramo rezultate i ja, pravo da ti kažem, meni je najbolji rezultat za te litije rekao moj sin, koji onako, ajde, pametniji od mene, ima 27-28 godina, obrazovan je i zna šta se ovdje dešava i zove me iz Švedske, video je šta je ovdje bilo u novinama i on meni sad kaže u tom sportskom rečniku, pošto zna da sam ja bio borac protiv litija, i on kaže, dobro, kaže, izgubili ste, ali ste se borili. Mislim da sam je po meni tu... Ide protiv litija, valjda, nego protiv gej parade. Protiv gej parade, izvinjava se. I sada, znači, mi koji smo bili protiv, nazovi ga Pride ili ne znam kako da ga nazoveš, mi smo pukli, mi smo izgubili meč. Tu nema dileme, samo što imaš ovih ljudi, što je kod nas vrlo običajno, da nećeš da priznaš poraz, pa sada urlaš da je bilo nešto drugo ili treće. Ne, pukli smo, mi smo se borili za to da litije ne budu, a opet ja litije, da Pride-a ne bude, a Pride prođe. Prođe, kako, jeste da je prošao kilavo, jeste da su oni
ko stoka sprovedeni tamo kroz onaj Tasmanijanski park, ali su se veselili, ali su podigli svoje zastave i bilo je par ljuda toga, tačno je da su prošli mnogo bednije, ali to nam je samo neko, da nismo izgubili sa 5-0 nego sa 2-0. I sada mene zaprepašćuje i na TV Danga da gledam sada prilog da je ova gospođa koja je neko ko je bio tamo u organizaciji Litija, sada razumeš, ubeđuje valjda samu sebe, ali nije jedina, da su uspeli, kao uspeli su 99%. Ne, ja smatram ne da ovo nije bio uspeh, nego je debakal. Prvo zato što su ovi, sada kad govorimo o tim Litijama, tu se ajde sad, stvarno je to, kad sve pogledaš, bilo bi vrlo zanimljivo da neko ovako napravi knjigu o tome, pa knjigu da se napravi Euro Pride 2022. i da neko iznese šta se dešavalo i sa Litijama i sa pripremom, i to je veoma koristan događaj za u buduće, da se vidi kako, šta se ovde radi. Znači, ako se pojavi neki pokret, bilo koji, da li je ekološki, da li je protiv Prajda ili protiv rata, i razumeš, i ako se on omasovi, onda obavezno društvene strukture to osvajaju ili ti služba. I oni onda obavezno taj bunt naroda, pošto su majstori za to, a oni su s jedne strane majstori za to, a s druge strane ovaj narod je neorganizovan i oni imaju to plodno tle, odlično, da to usmere na svoju vodenicu. I onda ja mislim, to sam napisao neki tekst o tome, da oni, a bilo ih je, da ja ne govorim nešto loše, ja mislim u onim Litijama koje smo i ti ja pratili, ja čak sve tri sam otpratio, i to od početka do kraja, ja sam siguran da tu ima čak i većina, pa čak većina učesnika, da su dobronamerni ljudi koji su iz najboljih motiva otišli tamo da uradimo nešto na toj zaštiti srpske tradicije i porodice i da zaustavimo ovu Sodomu i Gomor. Ja mislim da je veliki broj ljudi tamo kad ih vidiš kao jedna masa krenuo sa tom željom i iskrom. E sad naravno imaš ti onaj drugi broj ljudi koji je to iskoristio da ovu masu izmanipuliše i da je kanališe i gurne u onaj kanal koji njima odgovara. I zato ja mislim da se ti ljudi kao i ja, na primjer, među njima osjećaju debelo izmanipulisani i prevare. Ja kad sam došao na ovaj zadnji taj tu Litiju i kada je držao patrijarh govor na ispred hrama Svetog Save, to je bilo sve onako pripremljeno, ko ne znam, mitinzi političkih stranaka, video oni ekrani veliki, on čita sa laptopa govor, tu mu se sve pripremilo. I šta sam ja video, koja je razlika, broj ljudi je bio, na primjer, po meni poprilično isti na drugoj i trećoj Litiji, a koja je razlika bila između, znači, ali drugi put je na jednoj Litiji govorio Nikanor, a na drugoj patrijarh. I koja je bila tu razlika? Razlika je bitna onako da vidiš golim okom, kada je govorio patrijarh, da se crnelo, pazi, crnelo se od popola. Oni su svi došli do jednog, valjda po naredbi, i meni je bilo muka da ih gledam, zato što sam se pitao, daj braćo, gde ste vi popovi dve godine od kad je ovaj Pride proglašen, nije vas ni jednog bilo, pazi, ni jednog, ajde da ne preteramo, bilo ih jedno 30-40 i na ovim ranijim Litijama, ali sad su došli u masovnim količinama, crnelo se od njih. Znači, evidentno da je bila neka naredba da svi moraju da dođu, čak i ove monakinje su došle, zamisli, ove monakinje, monasi i tako dalje. I onda kad su ove, i onda vidiš one scene kad sada na dan Prajda ti imaš pandure koji su preprečili, na primjer, Preslavsku ulicu ko zid, razumeš? I sad tu dođe u vrh glave 30-40-50 ovih vernika sa ikonama i stane ispred onog zida i vidi da tu ne može da se prođe i vrati se kući. I onda se zapitaju ovi vernici, a gde su oni popovi?
Gde su oni popovi od prošle nedelje, onih par stotina od kojih se crnelo tamo ispred na platovu? Gde su oni? Oni su u kućama. Pa gde su one vladike do jednog koji su tamo se paradirali dok je govorio patrijar, pa na kraju ide taj patrijar taj dan. Znači oni su izašli, napalili na suvu, može, hoćemo, tako treba, razumeš, ko oni komunistički agitatori posle drugog svjetskog rata, mi ćemo da napravimo i ovi, sad ćemo mi da zaustavimo, promenimo knjige, priča ti priču i onda izađe patrijarh i ko Mick Jagger posle koncerta, znaš, pozdravi sve, tako je, dođite nam opet, pa dođite nam opet, gde da dođemo opet, zašto da dolazimo opet. I onda kad treba da se pokažu, kad treba da dođu ispred one policije, oni se povuku. I po meni to je jedna potpuna izdaja. Izdaja nad izdajama. I i ne znam sada koliko vidim, ajde da pohvalim, Bože me oprosti, da je bilo ovih mladih ljudi tamo, bio je neki sukob kod autokomande, gledao sam neke snimke da je toga bilo, ajde, znači nekog bunta je bilo, da smo bar u ovom svetu pokazali da ovi ovdje dobrodošli nisu, ali ja se osjećam kao izdajnik. I meni je kao izdajnik, nego da sam izdan. A s druge strane, opet, kažem ti, meni je muka od ovih sada Zlatanovića ili ovih koji sada hoće taj poraz da nam prikažu kao pobeg. Pa nam oni sad pričaju kao, eto, trebalo je da dođe, ne znam koliko njih je došlo. Njih je sasvim dovoljno došlo, da ti ja kažem. I oni su, ja nažalost moram da kažem da su ovi gejevi i ova organizacija njihova pobednici. Pobednici zato što je Pride prošao u istočnoj Evropi, u prestonom Beogradu, kako tako, ali je prošao. I zato mi je muka, eto to da ne ponavljam pet puta, meni je najveća muka od ovih što su nas praktično prevarili. Ja ne kažem da su ovi organizatori nas prevarili, da su mislili da su prevarili, da su htjeli da nas prevare, ali tako izgleda. I na kraju, što je zanimljivo, ti imaš sada, ko prati te, ajde, TV, ove YouTube kanale, ti imaš sada jednu svađu među ovima koji su bili protiv Frajda. Na jednoj strani, a ne, da primjer, ovaj Nikodin ili ovaj Antonije ili ne znam koji smatraju da je ovo velika prevara bila i da su svi organizatori radili za službu i za Vučića i da su ovo sve namestili. Pa ovi sad s druge strane smatraju da su Nikodin i ovaj Antonije ludaci, da to nije tako, da se uspelo, eto Zlatanović koji forsira to, da je ovo uspelo, jer nije bilo 10.000 nego je bilo 2.000. I kao veliki je to uspeh, ali nije. Ali sama svađa među protivnicima Europrida govori da su pukli. Da smo pukli. I da nismo pukli, svađali se ne. I nažalost ja puče za 1.000 dinara, ali kad pomisliš nije to mnogo koliko smo ovako izgubljeni. Ja mislim da je posljedica ovoga Prajda i ove parade, bar meni, ne znam kako kod ovih ljudi, da će kod ovog naroda koji se protiv bilo čega buni kao ja, da uvek postoji sumnja u ove organizatore, jer ko se na mleko opeče i na jogurt duva. I posle ove izdaje koje smo imali kod ovih Lidija, da su pojedini organizatori u nekom momentu i nestali i tako dalje. Evo da ti kažem, ja se pitam i gde su oni bajkeri silni koji su se veselili i vukli zastave i vukovi i ne znam koji, i njih nigde. Mogli su i oni da provozaju te motore malo po gradu na taj dan sa zastavom. I njih nema. Znači, ja lično, evo da završim tu tužnu priču o Prajdu 2022. Ja kao učesnik Litija i kao neko koji je s tobom, ajde koliko smo mogli u našim okolnostima, mi smo na ovom TV Danga ili u NATO, koliko su naše mogućnosti, tolike jesu, ne možemo da budemo veći nego što jesmo, stvarno smo se potrudili i par nedelja pred ovaj Pride smo dali koliko god možemo od sebe da te Litije uspeju i da se to zaustavi i eto, Nenade, nismo uspeli. Nismo uspeli kao i ovi svi ostali, porad treba da
priznamo i da na kraju priznamo da je ova služba koju je stvorio ovaj i Vučić i Bata Santos i ostali, da su jako dobro organizovani, da imaju ljude na svim stranama, da imaju sa sobom izuzetno brojnu i organizovanu policiju koja dolazi sa svih strana, s druge strane da imaju što je najgore i podršku Evrope koja ih na neki način podržava i tu smo mi neko koji, što ti kažeš, koji naša košarkaška reprezentacija malo rukah, malena i snaga i nismo mogli više, izgubili smo. I na kraju za tebe pitam, vidiš, na primjer, evo ti kao neko koji je na tom, imaš taj YouTube kanal TV Danga, ti si imao sad intervju sa mnom, imao si pre par dana intervju sa gospođom koja je organizovala Litije. I sada ona kaže da smo, da su protivnici Litija pobedili i da su 99% svojih nekih ciljeva ostvarili, a ja evo ti kažem da kontra, da smo pukli do taraba i da smo ostvarili možda jedno 5% nekih ciljeva, samo smo, što smo uspjeli po meni, a to je da ipak jedini uspjeh koji smo mi napravili tu, da smo ovoj Evropi, zahvaljujući ovim momcima koji su napravili gužvu i malo dima i tako dalje, da smo pokazali da su ovi nisu dobrodošli. Ništa više. Pa dobro, znaš šta, da ti kažem jednu stvar, ja sad, pošto sam u toj famoznoj opkladi od početka tvrdio da će to da bude i da oni to na taj način ne mogu da zadrže, jer što se grbo rodi, vrijeme ne ispravi, znači loše zamišljeno, loše organizovano, loše izvedeno, ja sam to tvrdio od samog početka, 11. je bilo jasno da je to, da je to lažna priča ispred hrama Svetog Save i da je Patrijarh ništa nije spektakularno rekao, osim što je rekao, mi ćemo da se molimo u hramovima i to je to, znaš. Tako da ne bi ja tu neki bacio neki jači komentar, popričao sam sa gospođom Nadom, meni je drago da oni ljudi guraju dalje, imaju svoju neku viziju, cilje, šta ti ja znam. Znaš šta, mislim, ja mogu samo da ponovim ono što sam rekao, znaš, ja mogu, eto, i poruka neka njima, a ja sam i onda u onom prvom obraćanju čuvenom kad smo ti ja imali, kad smo svi napali, najstrašnije kad smo rekli da to se tako ne radi. Znaš, šta je tu problem? Ja to opet vidim, to su naša posla, znaš. Slažem se, evo, odmah da bude svima jasno, ja mislim da je veći deo ljudi zaista iskreno ušao u tu priču o tih 40 organizacija, ali ne znam koliki su doprinos dali svaka od tih organizacija, znaš. Ali šta je poenta priče? Ja sam to rekao i gospodinu Antoniju kad je počinjao, pošto sam bio tamo, isto rekao, to nije dobro, to se tako ne radi i mislim efekat neće biti postignut. Naravno, ja sam dao dobronameran savjet, jednostavno nisam tu nešto se meša, znaš, ali opet kažem, poločim kao neko ko se malo bavio tim manifestacijama, postoje pravila kako se nešto radi. Nisam to izmislio ja. Znači, ja kad sam počeo to da radim, ja sam otišao kod ljudi koji to radi decenijama i pričao s njima, da su mi ovi usnjavali, mora to tako, ovo mora ovako, ako hoćeš ljudi da imaš, mora ovako, ako hoćeš da držiš, radiš to i tako dalje. Sada je to mnogo jednostavnije, znaš, ti imaš agencije koje to rade. Ako nećeš ti da se baviš time, onda imaš agencije koje to rade, onda lepo iznimaš agenciju. Zašto ti to pričam? Pa zato što sa druge strane ti stoje agencije. Znaš, ovi koji su sa druge strane bili, oni su, brate, platili ljude profesionalce, dobro, oni imaju neograničene fondove, razumeš, ali ja mislim da mi možemo sa našom maštom i inventivnošću da nadoknadimo neka sredstva koja ne imamo i prosto si trebao da se pozabaviš s ljudima koji to radi i da ti oni kažu, ljudi koji se bave medijima, da ti kažu, vidi, ovo ćeš proboj medije, ide ovako, ovo će ti biti zanimljivo, radi ovako i tako dalje. Naravno, oni to nisu radili. Ja stojim iza toga da bi sigurno se jedan značajan broj ljudi da su im se obratili koji rade to, koji među njima ima patriota i normalnih ljudi, oni bi im sigurno prišli i pomogli besplatno. Međutim, sujeta je tu odradila svoje, znaš. Neću da sad pričam dalje, sad mislim se širi priča da li je to u organizaciji neke stranke, službe, ne znam čega, nebitno.
Ali ajde budemo da kažemo da je sujeta odradila svoje. I oni su to radili kako su oni mislili da treba. U početku smo mi tvrdili da je to pogrešno i glupo, da se to tako ne radi. I efekt je takav. E sad, pošto sujeta radi, ti ne možeš da priznaš da jednostavno ne znaš što da radiš. Razumiješ? Ti to ne možeš i ti nastavljaš u tom duhu. Znaš? Ja sam gospođi Nadi postavio pitanje i meni je bilo logično, dobro, jer patrijarh stao uz vas, kako vi kažete. Pa gde je on 17? Mislim, imamo situaciju onih protesta kad je Beograd bio blokiran 96. 7. Patrijarh Pavle izašao među narod. Kordon je bio probijen. Ja ne znam nijednog policajca koji bi smeo da digne policu na patrijarha srpskog. Tek tako lagano da to kaže ko te šiša, razumeš Bradoni ili šta god kako ga već nazvu, razumeš i da gudari. To posla nema ništa. Tako da znaš, ako ti nemaš podršku institucije, ista ti je priča, oni kažu mi smo zvali, pa znaš, zvali, a onda organizuješ na vezano za naše praznike, neće ti se priključiti ni katolici, ni muslimani, neće ti se priključiti drugi. Znaš, ali to su građani naše zemlje i to ne malom broju i to su vrlo, kako da kažem, organizacije koje su vrlo čvrste i monolitne, vidi, kada njegov sveštenik kaže za razliku od nas, znaš, kad nama izađe pop i kaže, treba da se uradi to i to, doći mu tri čoveka. A kada izađe velečasnik i kaže, treba da se uradi za naš hram to i to, njemu dolaze svi. Isto ti je kako se zove kad je u pitanju hodža, tako da izvini, svi su oni pogođeni, svi su mi pogođeni sa time. Znači, nema tu, to je nebitno, pazi, porodicu imamo svi, bez obzira kako se krstimo, klanjamo ili šta god već radimo. Znači, po meni to sve loše urađeno od početka, efekat je takav kakav je, normalno, ako opet kažem, sujeta radi, ti moraš da braniš to što si uradio i moraš da pričaš da ti se napravio ne znam šta veliko. Ja sam njima rekao i stojim iza toga, bitka je izgubljena 12. kad je podignuta zastava, tamo na zgradi onoj, to je bila neka palata federacije, uvijek zaboravim kako se danas zove. Znači, čim je ta zastava podignuta, Euro Pride otvoren, bitka je bila izgubljena. Da li će oni da šetaju ili neće, meni to nije bilo važno od samog početka, naravno da je to moralo se održati, je to deo folklora. Sve ostale manifestacije, preko 100 manifestacija su oni imali, svih ostalih 100 manifestacija održa. To je moje neko gledanje, znaš, onda gledanje sa aspekta neke ezoterije, znaš, pričali smo mi o tome i prošli put, određeni rituali su se vršili tih 20 i nešto dana ovde, to je sve izvršeno, tako da što se mene tiče, ti si u pravu, ono kao nešto se borili, ali ste izgubili, sama činjenica da ti nisi imao 100.000 ljudi 17. ti pokazuje da jednostavno izašlo je onoliko koliko tih 40-50 organizacija možda skupi, a to ti je par stotina ljudi. Što se tiče ovih sukoba dole, vidi, ajmo dalje, ti sukobi nisu bili na Slavi, nisu bili negde ni u bulevaru, na 500 metara od učesnika Pride. Sukobi su bili na 4 km od njih. Ne možeš da me ubediš, obzirom da je u Beogradu u tom trenutku bilo nekoliko manifestacija, Formula 1, ne znam, oni vojnici i tako dalje, ne možeš da mi ubediš da nije moglo recimo 1000 momaka da se recimo rasporedi tu negde po gradu, dođu u neke haustore, razumeš, da se to sve lepo organizuje, a može uz neki minimalni napor, i da samo u određenom trenutku kada treba izađu, razumeš, i da se odjednom skupe, znači da je bila organizacija i stvarna želja da se to desi, to bi se desilo. Ili da se dogovore, ne znam, monasi iz tog i tog manastira dolaze tad i tad, dođite tamo da im pomognete, razumeš, da prođu kordone. Ništa od toga nije urađeno. Tako da, ni taj što ti kažeš sukob, ja ne vidim kao nešto veliko, i meni je to samo deo folklora da se pokaže da ne bi mogao da vičeš sutra, da bi ti te navijači mogli sutra da viču Vučiću pederu, da im se ne bi rekao šta bi pričate, bre, pa niste se pobunili ni malo. Eto, to je, ja to tako vidim, znaš da je to urađeno onako folklorno, tako da opet kažem, meni je drago ako su oni zaista uspjeli tih 99,9%, pozdravljam, podržavam, neću pratiti dalje te elite koje budu organizovane, jer one nikakvog smisla nemaju,
Ovaj, to sad samo služi za zaluđivanje naroda, za gubljenje neke, kako da kažem, energije i snage naroda, neće se nikakav efekt, ne vidim da može da se postigne, ne kažem neće, ali ne vidim da može da se postigne neki poseban efekt, jer opet kažem, radi se, oni rade iz možda dobre namere, ima tu zaista kvalitetnih časnih ljudi, sve to što smo mi pričali i ranije, ali jednostavno mislim da se ne radi loše, da se radi loše, pardon, jer, opet podlačim, ljudi zaboravljaju jednu stvar. Mi živimo u 21. veku. Među klincima i među svima nama je popularan TikTok. Nema čoveka koji ima taj neki telefon pametnik koji žele da nije pogledao barem jedan ili dva priloga s TikToka. Nema čoveka koji nije upalio nekad YouTube. Svi gledamo televiziju. Neko je gleda, kako ti kažem, u smislu zabave, neko u smislu za nasa, neko iz gubljenja vremena i tako dalje. Znači, mi smo sada vizualna civilizacija. I postoje pravila u toj vizualnoj civilizaciji kako se određene, kako se pristupa ljudima. Ta se pravila ne poštuje. Ko ne poštuje ta pravila, on nema uspeha. Možda imaš najbolju ideju u odilju, možda imaš najbolju nameru, možda si njegoš sam da pričaš, tebe niko neće zapaziti i čuti. I to je tako. Nisam to izmislio ja, prosto to rade ljudi, zato je to i napravljeno. Zato su ove baje to i smislili, jednostavno da bi mogli ljudima da plasiraju. Razumeš, pa se počelo, ne znam, sa ovim TikTokom i 160 karaktera, sad imaš, odnosno, pardon, sa ovim Twitterom sa 160 karaktera, sad imamo TikTok, znači, jednog minuta. I tebi su klinici danas, to možda pitaš bilo kog nastavnika, programiranje da njihovom koncentracije i pamćenje, nekad je bilo to 15 minuta, sad je to sve jedno 3 minuta. I to je tako, tako i među ljudima ostalim. Znaš, eto, to je moj neki stav, znači, ja sam to rekao gospođe Nadi, stojim za toga, želim im svu sreću, ja se neću time baviti jer se ne nalazim u toj priči, jednostavno, ne radite kako treba, neću se družim s vama, mogu da vas podržim, neću da vas pljujem, mislim, potpuno sam u tom nekom, kako da kažem, potpuno sam indiferentan prema svemu tome, zato što, kažem, jer ovaj, neću gubim vreme na to. Mislim da mi je mnogo zanimljivija priča od ekologije, ali ne ove zvanične državne što ovaj, kako se zove, lik propagira, nego one na tom nekom ljudskom nivou, znači sve te neke nesreće koje nam se spremaju i koje nas uveliko, znači gaze, mislim da je to problem, mislim da je problem što je burek 100% i više skočio, što mi nemamo sad dovoljno krava, što su oni pričaju mleko, što je izašao onaj palupeta ovaj, po televiziji, ali fakat je da mi sve više uzimamo mleka u prahu. I da se od toga umjesto naših krava, znači mi sad većinski pijemo mleko u prahu. Što se to ne kaže? Znaš, ono ti si spominjao celo, mi smo tu pričali prošli put, što se vre ne kaže da ti ovaj, ljudi sve manje i manje gaje stoke, sve manje ćeš imati našeg mesa, sve manje i manje uništavaš ratare, uništavaš, sve živo se uništava, povrtare, razumeš, ti već odavno ne možeš na pijaci da odeš i da kupiš normalan paradajz, luk, papriku i tako dalje, da je došlo sa naših podneblja, evo, ide nam sad kupus, koji procenat će biti, ne znam, futoško, koji procenat će biti muravca, koji procenat će biti meleza, to je sad sve veliko pitanje, znaš, eto, to su stvari koje mene zanimaju, pa ovo što se neko šeta, nek se šeta nekom je sa srećom, ako da, Bog da ostvare dobro, ako ne ostvare, šta da im radimo, niste radili kako treba, više sreće drugi put. Ali se ja slažem opet, znači ako su oni imali takve ciljeve, ako je to bio cilj da ne bude 20.000, nego da bude 2.000, onda su oni, znaš, odradili svoj cilj. Ali sve dok se to ovaj, ne izbaci škola, sve dok se ta neka nakaradna priča, evo sad imamo onu priču o nesretnoj ženi koji je ubio muž, i baš skoro što ti kažeš, ja sam bio na nekoj, ovaj, sedeli smo i krenula je priča, eto kako, ne znam, muškarci ovaj, biju žene i tako dalje, kažem, rekao, čekaj, polako. Ovo, izvini, prvo i osnovno, mi sad imamo priču o tome, da, i sad je dovedeno do toga da je, znači, ta tradicionalna porodica izgleda od prilike ovako, muškarac bije ženu, bije decu, on ih sve maltretira, razumeš, muškarci su potpuni idioti, treba ih satrati i tako dalje, ženama ne treba muškarci da imali porodicu i bolje da ne gajite decu, kako se zove, nego gajite životinje. To je priča koja je zvanična sad. Realnost je potpuno drugačija. Sigurno je da veliki broj muškaraca bude ubijen od strane žena.
ali o tome taj urednik neće da piše, jer se ne uklapa u agendu, jer će neko da ga pozove i kaže, alo bre majmune, što to pišeš? A ako pogledaš oko sebe, ja pozivam naše gledalce, slušalce, kako god, pogledajte oko sebe, koliko znate muškaraca koji su ubili žene i koliko znate žena koji su ubili muškarce? Evo, skoro ste imali, ali to je bilo kao jedna mala vest, da je žena isekla muža sekirom na spavanje. Dva dana posle toga razloči se koliko, sad je 7, 8, 10 dana, ono kako je muž ubio ženu. A znači ovo kada je žena ubila muža, to je mala jedna vest, bila potpuno nezapažena. Ali zato kad je obratno, o tome će svi da pegledaju, tu uzimaju kao primjer porodičnog nasilja i kako nam treba da uzimati decu i tako dalje i tako dalje. Znaš, meni je to problem. To je veći problem. I naravno one budalaštine roditelji 1, 2 i tako dalje, ogromna količina abortusa i svega toga, znači to je meni veliki problem, mi ćemo se baviti kao i do sada ovaj time, a ovo neću da ulazim u to. Znači, ja to tako gledam, u svakom slučaju želim svima nama sreću i da nam prođe ova zima, da ne bude, da bude topla zato što su nam radijatori topli, zato što smo se svi snadbili drvima, ne znam, ugljem, šta god već koristimo, a ne zato što će nas neko grejati na nuklearni pogon i tako dalje. Eto, to je. Nenade, ja bih samo na kraju današnjeg ovog našeg razgovora da te kao iskritikujem. A zašto? Zato što si u ovom zadnjem delu, evo što si sad pričao, obično kad imamo taj intervju, običaj je da na kraju zaokružimo temu i da nekako zatvorimo današnji razgovor i time da završimo. Međutim, ovo što si sad pričao, što je meni bilo krajnje zanimljivo o svemu, u stvari ti si na kraju završio ovaj program otvaranjem mnogih frontova i mnogih tema koje si samo napomenuo, a o kojima treba ozbiljno da se priča. Da, na primjer, meni je, nikad nisam razmišljao o tome, baš si to lepo primetio, da ovdje mi imamo jedan protest, kad pogledaš protiv Prajda, da kažem ovako, vernika Srpske pravoslavne crkve. Da gledaš sa strane, ovdje su vernici Srpske pravoslavne crkve protestovali protiv Prajda, ali stvarno nisam razmišljao o tome, valjda ti lepo to šire razmišljaš, ti u Beogradu, naročito u Beogradu, Beograd postaje multikulturalno mesto, nažalost, po meni, i ti ovdje imaš dobar broj stanovnika ovog grada koji su bili, jel tako, protiv Prajda, a nisu hrišćani, a nisu neki, čak nisu neki jaki vernici, nego su možda, što ti kažeš, ili katolici, ili muslimani, ili ateisti, koji, znači, ne mora da znači ako je čovjek ateista i ovi ostali svi imaju taj, tu porodicu, čak, na primjer, kod ovih muslimana, zašto kod njih i ne pomišljaju da prave te parade, zato što, vjerovatno, oni jače čuvaju svoju tradiciju i oni su isto, koliko god ih mi ne voleli ili voleli, razumeš, to je vera koja jako, jako poštuje porodicu i poštovanje, jel tako, tih članova porodice, i njima je ovo nakaradno potpuno. I ovo što si ti rekao, ja stvarno o tome nisam razmišljao, da je ovdje neko mogao da razmišlja i da stvori jedan front svih onih koji su protiv Prajda, a ne to da suzi na neki način samo na vernike Srpske pravoslavne crkve, i što bi to ja rekao, i ozbiljnije vernike i Srpsku crkvu. Pa nisu oni jedini ipak, iako su glavna sila, i slažem se s tobom da je tu jedan dobar deo, dobar deo, bar u Beogradu, ovog naroda, kako bi ti rekao, nije prihvaćen da učestvuje u time što je ovo bilo izuzetno, izuzetno religiozno obojeno. Znači, nismo trebali da idemo u taj ekstrem, ja se slažem. A opet ovo što si pomenuo, ajde drugi put jedno možemo da se malo i pripremimo i da pričamo o toj zanimljivoj temi koju si ti pomenuo, kako je internet prvo, pa onda Facebook ili ne znam ko, Google, pa na kraju i TikTok, kako menjaju ovaj svet i kako nam menjaju u stvari svakodnevnicu, menjaju ono što se dešava u školi, što se dešava među omladinom, i menjaju, verovatno će da promene nešto i u ponašanju našem, pomenit će nam nešto i u temperamentu, zato što ti si rekao sada da je koncentracija sada ne znam koliko
5 minuta, a bila je, kakva je bila 45 minuta kako je išli u školu, to se računalo da toliko ima. Sada se računa da ti je koncentracija toliko koliko traje film između dve reklame, a posle se sad TikTokom smanjilo i na pola od toga. I to je stvarno jedna tema za ozbiljnu diskusiju, da ako gledamo da čuvamo neke porodične tradicije, onda trebamo da čuvamo porodične tradicije na mnogim mestima, a ne samo protiv federa. I ako mene neko pita, ajde da ja sam o tome teo i neki tekst da pričam, da ne idemo sad, stvarno se raširismo. Ali upravo je rekao, ja sam slušao jednog velikog protivnika crkve, s kojim se ne slažem, ali ajde da čujem šta i ovi kažu. I ovaj naš lupa nešto i nešto radi anticrkveno, međutim, delovi njegovog izlaganja su argumentovani. Između ostalog, i se slažem s tim, kad neko kaže, a gde su ove litije? Ako smo mi osmislili te litije, valjda iz Crne Gore, ili kao jedan način bunta ako nam nešto ne odgovara. Sad su bili pederi, pre toga su bili u Crnoj Gori, ne znam, prava srpskog naroda ili tako dalje. Ako su litije način da mi sada umjesto ranijih demonstracija i sad mislili te litije da to okupi narod, što i nije loše, pazi po meni, ali ako smo to smislili, litije su bar u zadnjih 5 godina, bar 3 puta trebale da budu za nešto drugo pre ovoga, a pre Prajda. Ovdje su litije, na primjer, ja ga pratim tu crkvenu stvar, morale da krenu kad je crkva priznala, na primjer, makedonsku crkvu. Morali su da krenu litije. Morali su da krenu litije u mnogim momentima koje smo imali kriznim i za Kosovo i za odnosom prema papi vernici da krenu i nisu se pojavljivali dok se ne pojaviše ovi pederi. Isto tako u Crnoj Gori, pazi, u Crnoj Gori je još gora situacija. Oni nisu podigli litije kad je Crna Gora dobila nezavisnost, to Amfilohije nije smatrao za bitno. Posle, kad je ta država u kojoj su oni priznala Kosovo kao nezavisnu državu, ni tad litije nisu izašle, i izašle su litije kad je telo Đukanović da mu mazne neko tamo imanje koje vredi milione dolara, gde beše u baru negdje. Znači, upravo je ovaj kad pomisli u redu litije i tako dalje, ali gde ste do sada? Gde ste do sada? Ali dobro, ajde, nek ne bude. Ajde, mnogo smo otvorili tema i daj ga se pripremimo za sljedeći razgovor. Ovdje nikad ne manjkaju teme u ovoj našoj državi, tako da uvek ne trebamo da se brinemo da li ima dovoljno događaja o kome ćemo da diskutujemo, u takvim vremenima živimo. Pa nažalost je tako, a vidi, odlično si, to smo mi u onom prvom obraćanju kada je bilo litijama rekli, crkvu treba udarati, znači ne mislim crkvu kao crkvu Hristu, nego mislim generalno kao sad instituciju koja postoji, koja je sastavljena od ljudi, treba udarati pod repu, i oni samo na to reaguju, i jednostavno, opet se vraćamo na ono, znači sve dok narod se ne nađe, ne kaže, slušaj bre pope, dok ti ne izađeš s nama i ne znam, nećeš da staneš na našu stranu, kako se zove, protiv toga i toga, ne znam, mi sad imamo oduzimanje zemlje seljacima, razumeš? Znaš, dok toga nema, i ne kažu, slušaj bre, neću ti plaćam više bre, ni parohijal, ni za krštenje, za ovo, za ono, za, znaš, neće se ništa promeniti. Jer to farisejstvo koje smo mi zapatili od tih Grka i koji dan danas je kod nas, znači imamo dve struje u crkvi, znači imamo tu grkofilsku i rusofilsku, i jedna i druga je srazmjerno gledano prema Srbima i Srbiji pogrešna i loša. Ova grčka mnogo više, jer je baš srbodestruktivna, ali jednostavno dok se mi toga ne oslobodimo, nama boljitka nema. I jednostavno dok se ti fariseji samo reaguju na novac, znači kad on shvati da njemu više nema prihoda, to nisu mali prihodi, pogotovo kad uđeš unutar sezon, može da šamara neke tarife, razumeš kakve hoće i koliko hoće, dok se to ne reši, nama boljitka nema. I to je poenta priče, znači ono, ok, sam si odlično primetio, i to smo mi vidio na Filohiju, ništa nije smetalo, cepljenje Crne Gore, priznavanje Kosova i tako dalje, ali kad su ga udarili po džepu, onda se setio i Svetog Vasilija da ga šeta, kako se zove,
sa Ostroga ga spušta u Nikšić i da ovo i da ono i da mu se njemu lično crtaju znači, ikone oreole i da danas ga ovde narod priziva nekakvim svetiteljima, što ti znam, čovjek je bre gledao čisto materijalnu stranu, pritom je postavio sve preduslove da se odvoji ta crnogorska pravoslavna crkva, tako da jednostavno nema tu mnogo mudrovanja, znaš, nismo mi tu nešto mnogo pametni, to je nešto se događa i na kraju krajeva sve te stvari su opisane u Bibliji i šta će se dešavati i kako će se dešavati i šta će da bude, znači mi već imamo progone hrišćana naveliko pravoslavnih pogotovo, već imamo tu univerzalnu religiju, tako da ovo je sve već opisano, neki mnogo pametniji i prozorljivi ljudi su to znali, opisali, sad kome da čita dobro, ko onome, pa sad radi. Tako nam je, kako nam je, u svakom slučaju, opet kažem, nadam se da ćemo mi imati dovoljno mudrosti i snage da odigramo to kako treba, a ne bi stvarno više, stvarno ako možemo završimo sa tim litijama, zato što meni su baš mi je dosadno da pričamo o tome, jer baš smo sve ispričali što je trebalo na samom početku i da ne bude, mi smo sad pametni, ono kao generali, ali eto opet kažem, ko hoće nek pogleda tu emisiju o patriotama, sve je rečeno onda i sve se što smo rekli onda desilo do dana današnjeg, znači ništa nismo pogrešili, tako da ja ne bi stvarno više o tome, opet kažem da stvarno poželimo sreći tim ljudima, pa znaš, ono, neka se trude, neka rade, neko će to da radi iz najbolje namere, neko to radi za lovu, neko to radi da što ima određene komplekse, tako da ja samo mogu da kažem, evo sad odmah kad sam čuo koja je ekipa, znači oni ne menjaju ekipu, samim tim se ne menja sistem rada, neću više se baviti stvarno s njima, nemam snage, ni volje, ni želje, podržat ću ih ako budu tražiti neku podršku i tako dalje, ali sve dok se jasno, to što si ti rekao, sve dok se jasno ne čujemo, znaš, sve dok patrijarh nestane ispred svoga naroda, jer hoćete da se bavite litijama, hoćete da nam uvodite neke krsne hodove, hoćete da lupetate o nekim belim monasima, hoćete te neke tradicije jer ste najčešće plaćeni rusofili, znači niste iskreni rusofili, nego najčešće ste plaćeni, ili se druge strane platite od ogromnog kompleksa niže vrednosti, i hoćete da nam uvodite to. Pa ajde onda, stavite patrijarha na čelo, baš me zanima kako će patrijarh da izađe i da stane na čelo recimo krsnog hoda. To me živo zanima kako će to da izgleda i kako ćete vi to, pametnjakovići koji znate sve, znači o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kako ćete vi to da opravdate i da kažete to tako treba. A to me živo zanima. Znači, tek onog trenutka kada patrijarh, ne vladika koji to u određenom trenutku izađe i kaže pa ne zna da ga snimaju, ili možda znao, ali mislim da nije prema reakcijama posle, pa izađe pa se pegla na onom govoru 20 minuta i ne kaže ništa i podavi one silne ljude koji su došli pa vidiš pola od njih se vraća nazad zato što ne može da ga sluša jer lupeta gluposti. Znači tek kad izađe patrijarh i kaže ne, mi nećemo, mi smo spremni da se žrtvujemo kao što se naš Gospod žrtvovao za nas. E, kada to čujemo, ja mislim da će on imati 100.000 ljudi i 200 i 500.000 ljudi na ulicama. Do tada, dok on viče, mir, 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 niko nije kriv, dok on, kako se zove, priča o nekakvoj bratskoj ljubavi, znaš, a ne kaže kako se zove, šta se piše tamo u toj knjizi, iz koje sve mudrosti u hrišćanstvu proističu, o braći koji ti hoćeš da obasi paš ljubavlju, da ne kaže da je tvoja i da je dužnost roditelja da štiti svoju porodicu i da ako treba u toj borbi daje život, isto kao što je dužnost policajca, vojnika da brani državu, da brani poredak, kao što je dužnost vladara da vlada, znači svako ima svoje dužnosti, to sve piše u Bibliji. Jel' tako? To imamo i onom Hristovom, Bogu Božije, caru carevo. Znači nije ovo priča o tome da ovde zavlada nekakva dramahirija ili ne znam, da jednostavno da se izgubi taj sekularitet ove države, ne, ali prosto svako mora da radi svoj posao. E, kada patrijarh stane ispred svoga stada i povede to stado, ja ću da verujem u pobedu i siguran sam da nas niko ne može pobediti.